Odlazeći komandant KFOR-a, italijanski general-major Lorenzo Di Addario, ocenio je da političke okolnosti i nerešena pitanja u regionu, posebno odnos Beograda i Prištine, ostaju faktor koji se stalno doživljava kao potencijalna pretnja bezbednosti i stabilnosti. On je u intervju za KOH-u rekao da misija NATO na Kosovu i Metohiji u svom mandatu stvara i okolnosti koje će omogućiti politički proces između Beograda i Prištine, kojim bi trebalo da se okonča otvoreno pitanje odnosa između dve zemlje. Dijalog između Kosova i Srbije je vrlo važan deo jer bi otključao mnoge situacije i osigurao da Kosovo može dobiti sve prednosti od toga da se ponudi kao član međunarodne zajednice, naveo je Di Addario. On je bezbednosnu situaciju na Kosovu ocenio kao mirnu i stabilnu. General Di Addario je na čelu KFOR-a od novembra prošle godine, a utorak 19. novembra ovu dužnost od njega preuzeće 24. komandant misije NATO na Kosovu, general-major Michele Risi.